Slaviša Svilarov je stari novi, s obzirom da mi je ova priča danas bila mnogi novi, dobrodošli, dobro se vratili i tako dalje. Vi ste naše dete, igrali ste košarku ovde, sada ste dobar privrednik, napravljena je dobra atmosfera, jeste ste malo prošli kroz Trnje, ali ono što je najvažnije to je da je napravljena dobra atmosfera i u upravi, ja se nadam, ali evo, polako se pravi i dobar tim. Pa jeste, upravni odbor je formiran skoro, ali bitno je da je napravljen izvesan kontinuitet sa starom upravom, tako da tu ne očekujemo nikakve posebne preokrete u poslovanju i druge neke novotarije raznog tipa. U principu, naš zadatak će biti da obezbedimo normalno funkcionisanje kluba, da poboljšamo malo i finansijsku sliku kluba i rad sa mlađim kategorijama, kao sam ja rekao u onom uvodnom izlaganju, prilikom izbora. Što se tiče prvog tima, danas je ta zvanična prozivka. Prvi neki zadatak upravnog odbora je bio da sačuvamo kostur ekipe od prošle godine i mislim da smo u tome uspeli. Ovde su, dakle, Filipović i Mukanović, igrači sa strane koji su prošle godine bili u klubu. Na pragu je da dođe i Kostanović, znači razgovaramo je sa njim. On je dao načelni pristanak, očekujemo ga za par dana se priključiti pripremama. Takođe, tu su svi igrači lokalni pirotski. Prvo povećanje, prvi novajle je stigao, Marko Gaćinović iz Niša. I, pored toga, planiramo da taj naš roster popunimo sa 4 igrača na pozicijama 1, 3 i 5. I mislim da sa takvim rosterom, sa takvim grupom igrača, ukoliko ostvarimo ono što smo planirali, dakle, u tom prelaznom roku, možemo da očekujemo dobre rezultate i naš neki prvi cilj će biti da ostvarimo u toj prvoj polusezoni plasman prvih 7, dakle, u prvoj polovini prvenstvene tabele. Dovoljno sada, sve ostalo ima vremena. Srećno. Hvala.